prijatelj emisije Voda, voda, vodica. Kad ustanem ja sam srećan jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Macene, jesam ti pričao kad sam trebao da bude gimnastičar? Pa me stavili na jedno vratilo, pa me stavili na drugo vratilo. Pa se tako vrteo, dva dana nisu mogli da me skinu, čoveče. A onda kad su me skinuli, meni se toliko vrtelo u glavi da su me ponovo stavili na vratilo, pa sam se onda još dva dana vrteo unazad. Šta? Ne veruješ mi? Pa dobro, malo sam preterao. Pa dobro, mnogo sam preterao, ali mnogo sam revolao da budem gimnastičan, znaš. Šta? Sad je gimnastika na programu na Međunarodnim olimpijskim igrama za decu. Ajmo brže na gimnastiku, to obožam. Makar kad nisam postao gimnastičar da gledam. Ajmo, idemo? Ajmo, ajmo drugari na gimnastiku. Uš, još malkice samo, Kroko. Kroko, Lokomo, još malkice samo. Pa šta radite to? Ma zagrevam Kroko Loka za takmičenje u atletici. Pa si zagreo? Pa zag nije se još zagreo, čoveče. Ajde Kroko Loko, ustaj čoveče, treba ovdje da se zagrejemo, da krenemo. Danas imamo takmičenje u ritmičkoj gimnastici. Ajde. Drugari, ajde. Danas šta radimo? Imamo po jednu vijaču, drugari. Ajde. Napred, vijača nazad. Napred, nazad. Napred, nazad. Skroz do kraja, uhvatimo sa dve ruke. I vraćamo se nazad. Pišemo u ritmu, napred, nazad, kad dođemo ovdje do ovog kanapa, imamo jedan okret, uhvatimo gore okret, pa nastavimo opet, niši, napred, nazad, uhvatimo vijaču, jedan okret, trčimo nazad nakon toga, ajmo, kreni. Probat ćemo da preskočimo vijaču. Imamo ovdje jedan skok, skok. Ajmo da vidimo. Kanap se vrti i sada mora da protrčimo ispod kanapa. Ajmo, napravite kolonu. Ajmo, kreni.
Irena, Milenica, drugarica je prava, kad daje vodicu, ne boli nas glava. Sirena, Milena je drugarica prava, kad vodicu daje, ne boli nas glava. Šta kažeš, Ivane, sve kako ide, Duco, sve si bolji. Nema priče, idemo, drugari. Vodica je bitna, posle treninga da se pije, tako da bude sve kako treba, da naša tela imaju dovoljno tečnosti. A ovo je bio sjajni vježbanjac, a ja sada idem na pogađanjac. Drugari, težak, težak, pretežak zadatak vas očekuje danas, ali vidjet ćemo. Gore ima kosu, a dole ima držu. Isti je kao znak stop. Stop, znaš, ono, stani, da stanu automobili, da ne, dok pešaci prelaze ulicu. Mislim da je to salata, kad znam da ima dugačko lišće. On je kao čaj i svoj mešan, on je hrd. Mislim da bi moglo da bude, kao se zove, celar. To je kupus, ja mislim. To je spadač. Celer raste u ramorku. Kod bake deke raste isto. A ja jedem noću kad je večera. Jedem sa mesom i nekom pastom. Od kupusa se pravi sarma i salata. Može se napraviti voćna salata. Mislim, može i da se jede i ovako, ali može i sa sirom i bez sira. Ali ja ga ne jem baš. Samo ga umutim pa ga pijem. Pa znam da jede salatu i zec. Ne jede ga dečevi, jede ga losovi. Jeleni i ovaj medvedi. Ono će jedi popa i on je zato jak. Jeste. Ukus je. Lep. Pa baš je ukus na salatu. Jako je ukusa. Ovo spalac pogodio se. Jesam. Pa, liči na kupus. Ja mislim da je to, ovaj, mislim da nisam pogodila. Mislim da jesam. Znam da je bio baš težak zadatak. Međutim, njeno veličanstvo, blitva, je fantastično pomoć. Ono je puno vitamina, minerala, gvožđa. Mnogo je značajno da blitvu unosimo redom. Blitva čisti naše telo. Veliki je borac za mnoge i najteže bolesti. Blitva se najčešće jede sa krompirom i belim lukom. I još uz neku ribu koja je rešena, pečena. Pa to je fantastično i malo priliveno maslinovim uljem. Zato vas molim da redovno unosite blitvu. Lepi moji! Nadam se da nam je današnji olimpijski dan mnogo prijao. Mi se vidimo sutra na istom mestu u isto vreme. I ne zaboravite da se zdravo hranite, da vežbuckate i da budete nasmijani i srećni. Jer srećno dete je zdravo dete. Dođete! Leđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Gađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan.